krećem na put. Naravno, sigurno sam nešto zaboravio. I ko još na put ide bez plazme? To je to. Na put ne krećem bez osiguranja. Putno i zdravstveno. I pomoć na putu. Hvala, generali. Ima još nekih stvari bez kojih ne krećem na put u kabini. Plazma, na primjer. To su neke od stvari za kabinu, a ovo je kad se izlazi iz kabine. Naš prijatelj na putu. Šta je važno? Bez obzira na osiguranje, da se veže, Leone. Posle ću ga staviti pozadi. Neka ga malo napred. Dvadeset do 6, krećemo na put. Želimo da obiđemo mesta na kojima će igrati reprezentacija Srbije na Evropskom prvenstvu u fudbalu od 14. juna do 14. jula. Hoćemo da posetimo ta mesta i da prođemo tim putem kojim biste vi verovatno prošli ako biste išli autom u Gelsenkirchen i Minhen. Mi idemo prvo u Minhen zato što nam je to nekako logistički lakše i jednostavnije, ali svakako ćemo vidjeti preporuke kojim putem ići, kojom rutom i šta bi moglo da vas očekuje. Naplatne rampe, putarine, granica, hoteli, cene za pivo i kafu i još neke stvari. Ova ruta bi trebalo da je najbrža preko Hrvatske, Slovenije, onda Austrije i Minhena. Međutim, kada vi budete išli, vi ćete verovatno ići severnijom rutom. Evo je preporučena prva ruta, ima i ova druga preko Mađarske i ovamo gore Austrije, ali izgleda da je ova brža i zato ćemo mi koristiti ovu koja je u ovom trenutku brža. Vežite pojas. To je obavezno. Odmarajte na svaka 2 sata. Pustite jako dobru muziku. To je vrlo važno. Putarina, Beograd do granice 450 dinara. Stigli smo od aerodroma Beograd do granice za sat vremena i na granici smo se zadržali ukupno 15 minuta. Tako da za sada odlično prolazno vreme. U Hrvatskoj se uzima kartica i onda se naplaćuje putarina tamo posle Zagreba. Putarina u Hrvatskoj je od ulaska Lipovac do izlaska Zagreb 16,90 i još 1 evro do prelaza Bregane. Nema nikoga na izlasku iz Hrvatske, ali ima u Sloveniji kontrola pasoša. Pravimo pauzu. 4 sata smo putovali, evo smo prešli sada ovde u Sloveniju i dolili smo gorivo u do sad fantastični Jeep Avenger. Dakle, gorivo je 1,70, se ne varam Nikša, ti ćeš me ispraviti, i uzeli smo vinjetu odmah ovde za Sloveniju i za Austriju. Za Sloveniju je 16 evra, a za Austriju 11 i nešto. Tako da mi je to bilo malo neobično. Dakle, pola puta bi trebalo da bude negde oko Ljubljane. Mi smo sada, imamo još negde oko 600 kilometara. Tako da, eto, to je to. Nije loš tempo. Ono što je bilo interesantno, to je, na primjer, da nije bilo nikakve kontrole pasoške kad smo izlazili iz Hrvatske, ali je bila kontrola kad smo ulazili u Sloveniju. Eto, to je možda zanimljivo. Kafa, plazma i nastavljamo dalje. U cenu puta, dakle, treba uračunati, pored goriva, i putarine u Srbiji, Hrvatskoj, zatim vinjete za putarine u Sloveniji i Austriji, i ono što je takođe jako važno, morate platiti prolaz kroz 2 tunela u Austriji, dodatno, gotovo 20 evra. 20 do 4. Tačno smo putovali 10 sati. Nismo imali nikakvih problema na granici, ni na naplatnim rampama.
Mislio sam da ćemo stići brže, ali nema veze, stvarno dobar put. Auto nas je savršeno služio, Jeep Avenger. Osvežili smo se, nije bilo gužve, ima radova na putu, tamo taj deo od Vilaha do Salzburga i evo sada da uspemo 2-3 sata da uhvatimo sna i idemo dalje. Danas smo u Augsburgu, mesto gdje će biti smeštena reprezentacija Srbije tokom evropskog prvenstva. Ovdje smo u predgrađu, tu je mirno, ali sada idemo u centar grada koji je jedan od najstarijih u Nemačkoj, u jednu od najstarijih zgrada u gradu, u jedan jako lep, ekskluzivan hotel gdje će biti smešteni reprezentativci. Želimo da snimimo hotel, da vidite kako to izgleda, da odemo do kampa, da mu priđemo, ne znam da li ćemo moći da uđemo i naravno da snimimo centar grada, da malo doživite i atmosferu ovog lepog mesta. Idemo pa da vidite. Augsburg je svojevremeno bio jedno od najnaprednijih naselja u Evropi. I to možete shvatiti vrlo brzo. Ovo mesto je poznato po naseobini Fuggerej, koje je dobilo ime po čuvenoj familiji. To su prva socijalna naselja u Evropi i dalje se živi po pravilima iz 1516. kada su sagrađene kuće za ovu vrstu stanovanja. Pored poznatih stanovnika iz oblasti kulture i umetnosti, najpoznatije su Fugger familija, koja je od familije Medici preuzela mnoge industrijske oblasti u Evropi, a familija Welsers svoje trgovačke sposobnosti pokazala je i na tlu Amerike. Gradska većnica na Rathaus placu je sigurno jedan od simbola Augsburga. Augsburg je grad koji se nalazi na oko 50 km od Minhena. Ovdje će biti smeštena fudbalska reprezentacija Srbije, to verovatno znate. Inače, Augsburg je jedan od najstarijih gradova u Nemačkoj. Fugger porodica i Mozart porodica su nekako simboli za ovaj grad. Ovom ulicom gde je hotel Maksimilijan ulicom, da ne kaže Maksimilijan štrase, išla je trgovačka ruta od Nemačke do Rima. 3 male fontane sagrađene su pre više od 400 godina. Augsburg je navodno drugi najstariji grad u Nemačkoj, star više od 2020 godina. Ima oko 300.000 stanovnika. Hotel Maksimilijan u samom centru Augsburga je jedan od poznatijih čak i u Nemačkoj. Uostalom, ovaj hotel je stariji od 300 godina, a vlasnici tog hotelskog posla su u njemu više od pola veka, naravno smenjujući se iz generacije u generaciju. Ovo je hotel u kojem će boraviti fudbalska reprezentacija Srbije na Evropskom prvenstvu 2024. Pripašće im prva 2 sprata, a vidjet ćete kako hotel izgleda iznutra i neke od tajni ovog objekta. Još jedna stvar u vezi sa hotelom, glavni kuvar, to jest šef kuhinje je Simon Lang. Lang je šef u restoranu Sartori, koji je deo hotela Maksimilijan i ima Michelinovu zvezdicu. Hotel ima svoj pčelinjak na krovu od kojeg prave sopstveni med. Jedna od osobenosti hotela Maksimilijan u Augsburgu je to da bivši čuveni gosti imaju i koktele nazvane po njima. Pa imate, na primjer, koktel Casanova, koji košta 14 evra, pa koktel Wolfgang Amadeus Mozart, koji košta 19 i on je spavao u ovom hotelu. Goethe, taj koktel košta 16 evra, Grimm, Hesse, Franklin Roosevelt i još niz poznatih osoba koje su obitavale u ovom zdanju. Ono što bi možda vas moglo više da interesuje pored cene koktela jeste i cena nekih drugih pića. Na primjer, kapućino košta 3 evra i 70 centi, espresso je 2 evra i 90. Hotel ima i vinski podrum, jako lep bar. I za one koji vole slatko, možda najbolji cheesecake koji je neko od ljudi koji je radio na ovom blogu probao, a nije snimatelj i nije montažer.
U hotelu Maksimilijan u kojem će boraviti fudbalska reprezentacija Srbije, kao što ste čuli, spavale su mnoge poznate ličnosti. Čak i Napoleon, pa onda i tvorac Cepelina, onog letećeg objekta, ili Rudolf Diesel, čovek koji je stvorio dizel mašinu, a upravo je ovde iz Augsburga. Inače, u Augsburgu će biti i kamp reprezentacije Srbije i idemo tamo da vidimo šta možemo da snimimo i kako to izgleda u ovom trenutku. Kamp se nalazi na nekih 10 minuta vožnje. U ovom gradu igra i fudbalski klub Augsburg, Bundesligaš. Stadion Rosenau nalazi se na nekih 10 minuta kolima od hotela gde će biti smeštena reprezentacija. To je taj objekat ovde, tu će trenirati reprezentacije i to već od prvog dana kada dođu, od 11. juna. Tamo pored ima još jedan stadion koji je manji, koji je takođe u upotrebi, ali ovaj objekat ovde je predviđen za reprezentaciju Srbije. Stadion je sagrađen 1951. Bio je jedan od najznačajnijih sportskih objekata u Nemačkoj posle Drugog svetskog rata. I zbog fudbala i zbog atletike. Vidite da ima atletsku stazu. Tamo su golovi, ali nisu postavljeni kao i mreže. Ima još jedan pomoćni teren tu i ima ovde jedan pomoćni teren, ali je taj teren vrlo mali. Tu je odigrano 5 utakmica tokom olimpijskog turnira 1972. Sada je dom ženske ekipe Augsburga i Augsburg 2 tima. Ima kapacitet od 32.000 ljudi i skoro 6.000 sedećih mesta. Ovde će biti održan javni trening reprezentacije Srbije 12. juna, dan po dolasku, za koji su karte već u prodaji. Napuštamo Augsburg, lep i ugodni grad, uspeli smo da uradimo tu sve što smo planirali. Ovaj grad je naravno, kao što već znate, blizu Minhena i sada idemo ka Gelsenkirchenu. Tamo će reprezentacija Srbije 16. juna igrati prvu utakmicu. Na putu ka Gelsenkirchenu je grad koji je podeljeni grad, takozvani podeljeni grad na dva dela, a ime mu je Herzogenaurach. Mislim da sam dobro izgovorio. Zašto je taj grad posebno bitan i interesantan, vidjet ćete uskoro. Pre toga idemo na pumpu, zato što je u gradskim jezgrima, u gradskim oblastima gorivo jeftinije nego na autoputu. Ovdje gdje ćemo mi sipati gorivo, ono košta €1,79. Idemo. Ovaj put će trajati oko 9 sati, ali kada idete na put, stvarno mislim da bi trebalo da uradite neke stvari. Jedna od tih je naravno da imate putno i zdravstveno osiguranje. Ja to stalno koristim i uvek preventivno radim. Ovog puta Partner Generali. I naravno da imate u kabini ono sve što je potrebno. Ja sam spremio. Vidi, ova je polupuna. Čekaj da uzmem jednu da imam ovde sigurno, da posle se ne okrećem, da imam dve ovde plazme. I eto, idemo onda. Idemo na put. Dakle, idemo prvo u taj jako zanimljiv grad. Vidjet ćete da li ću ja smeti da pređem u drugu polovinu grada i iz kojih razloga. Ali pre toga, naravno, na pumpu. Inače, još jedna važna stvar. U Nemačkoj na autoputu nemate putarinu. Znači, to je dobra stvar. Ali, kada budete išli kroz ostale zemlje, treba da je platite, pogotovo tamo gde ima vinjete. Tu budite oprezni, a to su pre svega Slovenija i Austrija. Međutim, idemo sada po ovom tmurnom vremenu, ali nadam se da će informacije i sve ono što ćemo uraditi biti dovoljno zanimljivo da rasvetli ovaj put. U svakom slučaju, dobro se zabavljamo za sada i nadam se da ste bili zadovoljni onim što smo uradili do ovog trenutka. Dakle, prvo pumpa, onda podeljeni grad, pa Gelsenkirchen. Ovde dizel jeftiniji od benzina. A znate da, ne znam da li je to zbog toga, da je iz ovog grada, iz Augsburga, Rudolf Diesel, čovek koji je izmislio dizel mašinu. To je jako zanimljivo. Dobar Augsburg, stvarno su prema nama svi bili super i sa zadovoljstvom bih se vratio ovde, moram da vam priznam, stvarno.
Kada dolazite s juga autoputem i idete ka severu, dolazite do mesta koje je jedno od najpoznatijih na svetu, više po firmama nego po nazivu. Ovo je sedište firme Adidas, jedne od najpoznatijih kompanija, a ovo je statua čoveka koji ju je i osnovao, Adolf Dassler, i po njemu je firma i dobila ime, Adidas. Inače, ovaj grad je podeljen, malo pre sam govorio o tome, zbog toga što je njegov rođeni brat, Rudolf Dassler, osnovao kompaniju Puma kada su se njih dvojica posvađala. Pravi razlozi te svađe i dan danas nisu poznati, postoji mnogo spekulacija s tim u vezi. U svakom slučaju, Adolf i Rudolf Dassler su osnovali dve izuzetne kompanije, možda je Adolfova nešto poznatija. Ovdje vidite kako on drži kopačku i ta kopačka je sinonim uspeha, pogotovo nemačke reprezentacije 1954. jer su u finalu svetskog prvenstva navodno imali bolju opremu zato što su kramponi bili stavljeni pa se igrači nisu klizali. Uglavnom, to je sedište kompanije, izgleda izuzetno. Ovde ima nekoliko velikih objekata koji služe za rad. Tu se nalazi i prodavnica, tu blizu je i kamp reprezentacije Nemačke, u svakom slučaju jedan izuzetan prostor. Ovo je mesto u kojem će biti kamp reprezentacije Nemačke tokom evropskog prvenstva, logično. A ovo iza mene, to su lopte Adidasa. Tamo je lopta kojom je igrano svetsko prvenstvo u Kataru. Ovo je lopta kojom će se igrati evropsko prvenstvo u fudbalu. I evo, tu su imena gradova i Gelsenkirchen. To je naše sledeće odredište. Prva utakmica reprezentacije Srbije, 16. jun protiv Engleza. Kada krenete ka gradu, nekoliko stotina metara niz autoput Puma, njihovo sedište. Znak na malom kružnom toku, kao i još jedna prodavnica sa popustom. A onda kroz sređene ulice do centra. Kažu da je ovaj grad, Herzogenaurach, grad povijenih vratova ili sagnutih glava. Zbog toga što ljudi, pre nego što vam se obrate, prvo pogledaju to koju obuću nosite. I u zavisnosti od toga da li ste Puma runner ili ste Adi Dassler, u zavisnosti od toga vam se i obraćaju ili ne. Čak tvrde da postoje lokali u kojima idu oni koji su zaposleni ili se na neki način naslanjaju na Pumu i lokali u kojima su oni koji su vezani za Adidas i da se ljudi međusobno ne mešaju. Naravno, priča se da se to malo izmenilo u prethodnim godinama, ali daleko od toga da je to sve blisko, da je rešeno i da nema nikakvih nedoumica ili da nema nikakvih podela. Dakle, i po tome ovaj gradić od 25.000 stanovnika je interesantan, neobičan i zanimljiv. Adidas i Puma su druga i treća kompanija na svetu globalno kada je reč o proizvodnji sportske opreme. Ali Herzogenaurach sigurno je najveći grad kada je reč o sportskim kompanijama na svetu. Na kraju krajeva, ovde definitivno ne oskudevaju u čemu će na trening. Moja Adidas obuća, koju sam poneo na ovaj put, bila je više nego dobra za sve izazove, pa i ovaj. Primetili ste kako je ime ovog grada malo teže za izgovor i seo sam malo da se okrepim ovde ispred gradske kuće i grad skraćeno zovu Herzo. I naišao sam na ovu skulpturu gde vidite obućara koji pravi obuću, a sa jedne strane su deca koja vuku konopac u obući Pume, a sa druge strane deca koja vuku konopac u obući Adidasa, čak imaju i krampone. Tako da to isto na neki način pokazuje kakav je ovaj grad i simbol je grada. Jako zanimljivo. Ako budete prolazili, navratite, ne samo da kupite, već i da osjetite duh ovog najpoznatijeg nepoznatog grada na svetu. Nastavljamo za Gelsenkirchen. Idemo u deo Nemačke gde će biti najviše navijača jer su blizu 4 grada u kojima će se igrati utakmice. Düsseldorf, Köln, Dortmund i Gelsenkirchen.
putu tamo ka Gelsenkirchenu, koji se nalazi negde 40 minuta odavde, je Dortmund. Dakle, prolazili smo pored Dortmunda, malo skrenuli sa puta i hteli da vidimo najveći stadion u Nemačkoj, gdje će se igrati 6 utakmica Evropskog prvenstva. Tu su igrane i utakmice sa prethodnog svetskog prvenstva i kao i tada, tako i sada će se igrati jedno polufinale. Više od 80.000 mesta sa stajanjem ima ovaj stadion. Naravno da je čuvena ta južna tribina gde staje blizu 25.000 ljudi i zaista je fantastična atmosfera. Nažalost, ne možemo da uđemo u ovom trenutku, ali ću vam prikazati neke snimke, pokazat ću vam neke snimke koje sam dobio od prijatelja sa prethodne utakmice Lige šampiona, pa da vidite malo kako to izgleda, kakav je taj osjećaj. Izgleda fenomenalno, vidi se malo i sa puta, tu dole je njihova prodavnica opreme, ne znam šta da vam kažem, Westfalen, bivši sada Signal Iduna Park, Borussia Dortmund, čuvena ekipa, i ako neka ekipa u Evropi važi za drugu omiljenu ostalim klubovima, ostalim navijačima ostalih klubova, onda je to sigurno Borussia Dortmund, osim naravno u ovom delu, u ovoj oblasti gdje se nalaze još Schalke, Köln, Bochum i tako neki drugi klubovi koji su u ovoj regiji. Tu rivalitet postoji značajan, tu je značajan rivalitet. Tako da, eto, zato smo došli ovdje, bar da vidimo, bar na nekoliko minuta. Izgleda fantastično, fantastično izgleda. Ovdje u restoranu Strobel, pored stadiona, pivo košta 4,90 evra, a Aperol Spritz 8 evra. Špagete 17, burger 18 evra u trenutku kada smo mi bili. Nedelja u Gelsenkirchenu, kao što možete da vidite, grad je praktično prazan u ovo doba sedmice, gotovo da nikog nema na ulici. Ono što je interesantno je da reprezentacija Srbije protiv Engleske igra baš u nedelju, 16. juna, uveče od 21 sat, tako da praktično imate čitav dan za sebe u ovom gradu. Vodite računa o tome da mnogi objekti ne rade, istina, ovdje ima jedan lep deli bar koji je otvoren za doručak, tamo niz ulicu još jedan i ima, čak sam video, i jedan restoran sa balkanskom hranom, tako da možete i tu da nešto pojedete, da se osvežite. Nalazim se na jednoj od dve tačke za okupljanje navijača. Dakle, u gradu postoje dve tačke za okupljanje navijača koje su nekako organizaciono predviđene. Ovo je Heinrich König plac. Zašto je on važan? Zbog toga što ćete ovdje vidjeti da ide ta linija 302 koja vozi do stadiona Schalkea, a u ostalom po nalepnicama koje možete vidjeti ovdje na ovom stubu, očigledno da je i ovo mesto okupljanja navijača Schalkea pre nego što idu na utakmicu. Dakle, Heinrich König plac je jedno mesto okupljanja, a drugo mesto okupljanja, moram da pogledam, Sankt Urbanus Kirchplatz. Dakle, to su dva mesta gdje će se okupljati navijači odatle ići. Obično se to podeli, pa navijači jedne reprezentacije budu na jednom mestu, a navijači druge reprezentacije na drugom. Meni deluje da je ovo sasvim pristojno i dobro i da odavde možete da krenete na stadion. Ne zaboravite, nedelja je, ne rade mnogi objekti, mnoge stvari ne rade, zatvorene su. Ima nekih kafeja koji su otvoreni za doručak, ali vodite računa o tome i naravno ono što ću vam posebno reći, vodite računa o smeštaju, jer grad koji ima negdje oko 250.000 stanovnika nema toliko velike hotelske kapacitete, ali oni postoje okolo. Pričat ću vam nešto kasnije o tome. Koristimo sva moguća sredstva, pa čak i kamere na automobilu Jeep Avenger da bismo vam predstavili kako to sve izgleda. Evo smo ovdje ispred stadiona Veltins Arena u Gelsenkirchenu gdje će se igrati utakmica Srbija-Engleska 16. juna od 21 sat uveče, prvo kolo na Evropskom prvenstvu 2024.
naš dom na točkovima, bezbedno nas je dovezao i do ovde. I evo da vidite malo kako izgleda. Stadion Veltins Arena neće tako moći da se zove tokom evropskog prvenstva zbog sponzorskih razloga, ali već znate stadion u Gelsenkirchenu, više od 60.000 gledalaca, star negde oko 20-24 godine. Inače, stadion na kojem je igrana ta utakmica Argentina, Srbija i Crna Gora. I ta utakmica igrana tačno na 16. jun. Rezultat, bolje da vam ne pominjem, igru bolje da vam ne pominjem. Uglavnom, bilo je neprijatno, to moram da kažem, pogotovo kada su prilazili posle toga argentinski novinari i postavljali neka malo, eto tako, ne baš prijatna i pristojna i uljudna pitanja. U svakom slučaju, ovo je mesto gde će se igrati utakmica sa Engleskom. Taj stadion je bio stadion na kojem se igralo 5 utakmica na svetskom prvenstvu. Igrali su i Englezi ovde, izgubili su u četvrtfinalu od reprezentacije Portugalije. Dođite ranije na stadion, ima taj prilaz tim tramvajem 302, vidjet ćete i to. I uglavnom ima tu prostora, ali i dosta je šume ovde oko stadiona. Svakako, bit će zanimljivo biti ovde 16. juna od 21 uveče. Jako je bitno s kim idete na put. Birajte one sa kojima ćete raditi, birajte one sa kojima ćete putovati. Ja sam putovao i radim sa Nikšom i sa Leoneom, Generalijem. Oni su mi nekako sigurnost, bezbednost i dobri su mi saputnici. Na stadionu koji je napravljen iznad rudarskih tunela postoji mogućnost zatvorenog krova. I tako je i bilo 2006. na utakmici Srbije i Crna Gora Argentina. Upravo zbog rudarske tradicije izlazak na stadion je kao da ulazite u rudarsko okno. Idemo do navijačke zone. Ovo mesto je predviđeno za fan zonu tokom evropskog prvenstva u Gelsenkirchenu. To je park Nordstern, koji je dobio naziv po nekadašnjem rudniku uglja. Nordstern ili Severna zvezda, zatvoren je 1993. godine. Ovde ovaj amfiteatar bi trebalo da bude ispunjen ljudima koji će gledati mečeve sa evropskog prvenstva. Biće tu i zabavnih parkova, biće tu naravno piva, kobasica, hrane, besplatan je ulaz i moće da se gledaju praktično svi mečevi na evropskom šampionatu. Mnogi od onih koji će doći u Gelsenkirchen doći će pre nego što odu na Veltins Arenu ovde. Otvaraju se ovakve fan zone nekoliko sati pre utakmice, ali transport nije lak sa ovog mesta. U svakom slučaju, ako ne dobijete ulaznicu za meč, možda ne bi bilo loše da odavde posmatrate susrete ili ako dođete dan ranije, ostajete dan kasnije. Mislim da je ovo baš dobro mesto da se gledaju mečevi na evropskom prvenstvu. Biće to jako lepo, interesantno. Kažu da je kapacitet 6000. Ovo istorijsko mesto je pretvoreno u neku vrstu otvorenog muzeja. I ono što je interesantno za Gelsenkirchen, koji je nekada imao naziv grad 100 eksplozija zbog mnogih eksplozija, jer je ovo rudarski deo, ovaj deo Nemačke, eto, ti delovi i te oblasti koje su bile industrijske pretvorene su u parkove. Svaka čast na tome. Mala pauza pred polazak za Minhen. Pojeli smo nešto ovde u ovom jednom restorančiću i koliko je izašlo sve zajedno, Nikša, 30. Znači kafa, jedna činija za doručak, voće, jogurt i tako dalje, hamburger i kisela voda. To je cena. Mislim da postoji mogućnost da neki od onih koje znam odu za Amsterdam, a ne za neki grad u Nemačkoj. Vi sa kartom imate pravo na besplatan gradski prevoz, neki put čak i prigradski, tako da obratite pažnju na to. U ovom delu Nemačke, dakle severo-zapad, Gelsenkirchen, Köln, Dortmund su mesta gde se igraju utakmice svetskog prvenstva, tako da možete da posetite neko od tih mesta i obavezno rezervišite smeštaj unapred. Još nisam sreo ili čuo za vozača iz Srbije koji misli ili za sebe kaže da je slab vozač. Dakle, sve su to apsolutno fantastični vozači.
Bez obzira na to, molim vas, kada budete polazili na put, kada budete vozili po Nemačkoj, iz dva razloga vas molim da krenete ranije. Prvi je naravno bezbednost i da napravite odmor. A drugi razlog je što ima toliko radova na putu da može vrlo često da vam se desi da taj saobraćaj bude usporen. Čak da morate da siđete sa autoputa i da teško pronalazite put nazad, opet na autoput. To su dva razloga zbog kojih savjetujem da krenete ne sat vremena ranije nego što mislite, već 2 ili čak možda i 3 sata. Obavezno proverite auto, naravno znam da vam sve ove stvari zvuče pomalo dosadno, ali je jako bitno da imate bezbedan, siguran auto i moram da vam kažem, ovaj Jeep Avenger koji smo dobili za korišćenje ovog puta, mada se plašim da ću tražiti da ga zadržim, je sjajan. Baš je uživanje u vožnji, upravljiv je, bezbedan, siguran, udoban. Znam da zvuči kao reklama, iako možda i jeste reklama, verujte mi, ja stvarno sam uveren u ovo što kažem. Kada je Nemačka 2006. organizovala svetsko prvenstvo u fudbalu, tada su se cene soba i smeštaja udvostručile tokom takmičenja u poređenju sa onim mesecima pred turnir. Očekuje se da sada može slično da bude. Verovali ili ne, za neke hotele već nema smeštaja. Na primer, hotel Adlon u Berlinu, koji je 2006. prodavao sobu za 750 evra, što je duplo više od regularne cene, sada u junu nudi sobu za 1000 evra, a osim toga za 3 dana pred samo finale više ni nema dovoljnog i dostupnog prostora, bar u tom hotelu. Zato molim vas, na vreme rezervišite svoj smeštaj. Treći po veličini grad u Nemačkoj, Minhen, središte Bavarske, više od 1,5 miliona stanovnika. Centralni trg je Marienplatz. Grad je sjajan, poznat po brojnim firmama i događajima poput Oktoberfesta, kada su navodno pokretne stepenice ubrzane da se ne bi stvarale gužve. Javni saobraćaj u Minhenu je fantastično organizovan. Iskoristite i povoljnosti zbog svoje karte za utakmice. Naime, možete se besplatno voziti od 6 ujutru na dan utakmice do 6 popodne narednog dana. Najveći broj ljudi odlazit će na utakmicu sa ovog mesta, sa Marienplatza. Koristite liniju U6. Idete direktno do stadiona. Ovo je Marienplatz u centru Minhena, gradu u kojem će se odigrati 2 utakmice reprezentacije Srbije 20. i 25. juna naravno. I sa ovog mesta najveći broj navijača će i otići na stadion. Naravno, 20. se igra sa reprezentacijom Slovenije, 5 dana kasnije sa Danskom i što bi se ono reklo, 2 stvari. Jedna je, znam gde ćete biti ovog leta, a druga je, potreba nam je štos iz Minhena. Na Marienplatzu pereca 3 evra, kapućino za poneti 4,5 evra, pivo u jednom od restorana u centru od 5 do 12 evra. Naravno, ulazak u prodavnicu i kupovina nekih suvenira je neizbežna. Na ulazu u Bayernovu radnju dresovi reprezentacije Nemačke, za koju je sinonim prethodnih 70 godina Adidas. Cena original dresa 150, replike 100 evra. Idemo na čudesni olimpijski park. Kakvo mesto? Nije dovoljno samo sagraditi, treba i očuvati. Nemci su u tome majstori.
Ovo je mesto na kojem treba da budete na Evropskom prvenstvu 2024. ako ste u Minhenu i ako niste na utakmici. Svaka od 51 utakmice moće da se gleda upravo sa ovog mesta. Tu će biti veliki video bimovi na plutajućim platformama koje su postavljene na ovim jezercima, na ovim vodenim površinama u Olimpijskom parku. Tamo u pozadini vidite Olimpijski stadion iz 1972. kada su ovde održane olimpijske igre. Tu je olimpijska hala, tu je rukometna reprezentacija Jugoslavije osvojila zlato, Mate Parlov je takođe osvojio zlato. To su 2 zlatne medalje od 5 koje je Jugoslavija osvojila na tim olimpijskim igrama. Takođe na tom olimpijskom stadionu iza mene igrane su utakmice i svetskog prvenstva 74. i evropskog prvenstva 88. Sjećate se onog čuvenog pogotka Marka Van Bastena. Osim toga, ovde je Zvezda dobila Bayern u prvoj utakmici polufinala Kupa evropskih šampiona. Jako lep prostor. Sa ovih uzvišenja može da se vidi vrlo lepo prostranstvo ispred. Takođe mogu da se gledaju te utakmice. Biće mnogo događaja, mnogo zabave ovde. Moći ćete da pojedete, da popijete, da pogledate najrazličitije stvari. Ovo izgleda fantastično i verujem da ćete se sjajno zabaviti ako dođete ovde. Takođe, naravno, nije daleko ni Allianz Arena, niti autom, niti javnim prevozom. Preporučujem odlazak javnim prevozom ili na parking sa kojeg idu šatlovi do Allianz Arene, to jest fudbalske arene. Olimpijski park u Minhenu, sjajno mesto. Dakle, stižete linijom U6, možete i autom, možete na internetu i da rezervišete parking i platite unapred. Čovek za posetu ili igru na ovakvom objektu mora biti spreman. Ovo je Allianz Arena, to je fudbalska arena na kojoj će reprezentacija Srbije igrati 2 utakmice, 20. u 3 sata popodne protiv Slovenije i 5 dana kasnije protiv Danske od 21 čas. To je jedan od najpoznatijih stadiona na svetu, u Evropi sigurno. Allianz Arena ili fudbalska arena. Hajde da vidimo kako izgleda s polja. Samo sekund. Znate šta? 24 godine neka od naših reprezentacija nije igrala na Evropskom prvenstvu. I sad kao problem, i sad kao nismo u formi, i sad ovo ili ono. Pa kad ćete sljedeći put dobijete priliku? Došao si ovde na veliku scenu, izvoli, iskoristi šansu. Izađi, potuci se i reši to. Stalno neki izgovori, nešto, uvek nešto smeta. Znaš koliko ljudi navija za tebe? Igraj, čoveče. Kroz ove prolaze proći će više od 60.000 ljudi na utakmicama koje se igraju ovde na Allianz Areni. Izuzetan objekat. Igrane su utakmice svetskog prvenstva. Ovaj objekat je sada u vlasništvu Bayerna. Svetli belo kada igra nemačka reprezentacija, a crveno kada igra Bayern. To se vidi sa autoputa. Biće jako interesantno i zabavno. Naš put približio se kraju. Posle 2500 pređenih kilometara i 4 dana ukupno u putu, idemo nazad, idemo kući, idemo za Beograd. Moj utisak, treba da dođete u Nemačku na evropski šampionat. Ako dolazite kolima, neka bude pouzdan auto, siguran, bezbedan, kao što je Avenger, uživanje je bilo voziti. Ne zaboravite, molim vas, uzmite osiguranje. Meni je Generali pomogao i za putno i za zdravstveno. Objedinite te dve stvari. Hvala Liu Joe koji me obukao da sam se dobro i kvalitetno osjećao. Hvala Adidasu, bilo je udobno šetati Nemačkom, bilo je stvarno zadovoljstvo. Naravno, ponesite uz put da imate plazmu.
Vidimo se na Evropskom, javite utiske, rezervišite sve ranije, planirajte put i navijajte iz sve snage. Mislim da bez obzira na sve može da bude i dobro, i zabavno, i lepo, i uspešno. Ćao! Imate čovaka. Svaki od tih čuvenih gostiju ili gotovo svaki dobije svoj Možete da vidite da su sobe nameštene. Idemo još jedno. Naravno da su nameštene. 1, 2, 3, 4. Dve najpoznatije porodice Fugeraj i Mozart. Ne, nisam zadovoljan. Ajmo još jedno. Grad pognutih vratova ili savijenih vrata ili pognutih glava. Tu dole Kuda da prođem pored tebe? Nemoj da šutneš to, molim te. A vi ćete sa brdašaca. Tu će biti postavljene velike... Znači, ljudi, znate kako ovo izgleda? Idem sad ka dole, malo sad kao moram da glumim kao da sam okej, kao da gledam, zato što snimam. Nemačka je grad. Dov vam može obezbediti, nije dov nego dav.